šta smo mi to sinoć čuli u obraćanju predsjednika i premijerke? Kakve poruke su poslate? Koja su realna očekivanja za srpski politički život u narednom periodu? To danas pitam Mladena Mrdalja, on je politikolog, i Aleksandra Dikića, novinara i kolumnistu. Dobar vam dan i hvala. Hvala mnogo što ste nam došli među nama. I evo, gospodine Mrdalj, najpre, šta ste čuli, šta ste očekivali? Pa, čuli smo jednu seriju varki, manevrisanja i jednu seriju obećanja potkupljivanja građana. Šta je najveća varka? Da, varka je to da se pozivaju predstavnici opozicije na nekakve pregovore i da ti pregovori mogu da utiču na to da Ana Brnabić podnese ostavku. To je jedna mutna pozicija koju je jako teško uhvatiti za glavu i za rep. Da li će ona podneti ostavku? Od čega to zavisi? Kada? To je sve neki mamac za opoziciju, ne bi li neko došao da pregovara. I sada se očekuje ko će biti taj iz opozicije, ko će otići da pregovara s Aleksandrom Vučićem i razbiti opozicioni front protiv njega. A s druge strane, predsjednik je besramno i brutalno ponudio građanima novac u zamenu za to da zaborave koliko je njegova vlast odgovorna za tragedije koje su nam se desile. Dobro, pričat ćemo o toj taktici i o tome da li se time rešavaju problemi u nastavku. Je li vas iznenadilo ovo obraćanje i to šta smo čuli sa njega? Pa nije me iznenadilo zato što su to, kao što je kolega rekao, već poznati politički manevri. Dve tačke je ono oko čega se vrtila cela priča. Pod jedan, da su ovi protesti u organizaciji političara. Kad se kažu političari, to su onda tajkuni i neki centri stranih sila. Dakle, opet manipulacije i opet jedan prikriveni... Mi smo tajkuni, mi smo operativni centri, a oni su... Pa sad ne znam da li je veći problem što opozicija ima jednog tajkuna i više političara koji su pod uticajem stranih sila na vlasti. Imamo jednog političara i više tajkuna koji su pod uticajem ne znam kakvih sila. Dakle, opet jedna dehumanizacija opozicije. Opet se vraćamo na rečnik iz 90-ih, da je to sada malo uvijena poruka da je opozicija zapravo jedan skup stranih plaćenika i domaćih izdajnika. Druga stvar jeste poruka Ane Brnabić da je ona spremna da podnese ostavku. I ako pratite njeni govor tela, ali i govor govora, svaku odluku koju je ona donela, ona potkrepljuje time da se konsultovala sa Aleksandrom Vučićem, što znači da ona ima neki svoj alter ego, odnosno da je džojstik koji upravlja njenim odlukama u rukama Aleksandra Vučića. I treće je, naravno, ovaj novac. Ja bih upozorio da se treba čuvati ljudi koji sve probleme rešavaju novcem, jer su ti ljudi onda spremni da urade sve za novac. E sad, dobro, što se konkretnih izbora tiče? Ova najava, jel možemo da je zovemo... Mislim, rečeno je bukvalno, izvesno je da će prevremenih izbora biti. Međutim, mi smo tek završili izbore. Tako da prevremeni izbori su svi izbori u naredni koliko? Tri godine, jel tako? Tako da to ne mora da znači mnogo. Onda, jesmo shvatili kada bi Ana Brnabić mogla da podnese tu ostavku? Ne, apsolutno ne. To je jedan mamac. Na taj način se razgoreva kalkulisanje u okviru opozicije, šta ako do toga dođe, šta ako podignu cenzus opet na 5%, s kim bi ko mogao da ide u koaliciju, ko bi pokušao da ostane sam da osvoji tih 5%, pa vlast se nada da bi te neke političke partije iz opozicije mogle da dobace do 4,5, kao Boris Tadić u Beogradu, koji nije uspio da dobace do cenzusa i to je omogućilo Vučiću osačuvati vlast. A to je opravdan strah od strane opozicije u ovim trenucima. Da li bi baš bilo da se sve to tako desi, da li bi to zaista bile pretnje po opoziciju? Pretnje po opoziciju da se razgori nejedinstvo u okviru opozicije, apsolutno. Nisam mislila na nejedinstvo, koliko na ovo. Da li će se proći preko tog opet povišenog izbornog cenzusa? Da, jer nažalost naša opozicija uglavnom kalkuliše da li će preskočiti cenzus. I to je matematika u okviru opozicije. I to smo videli kada se spustio cenzus na 3%, to smo videli i ranije, ko će s kim u koaliciju i čim ta koalicija prebaci cenzus, onda se dele u svoje klubove poslaničke, svako bi da bude šerif umjesto šerifa, kalif, da bude predsednik svoje partije, da ima neku svoju veliku političku ličnost, a za to vreme Aleksandar Vučić radi što god želi, opozicija šlajfuje, ne može da uspostavi nikakav kredibilitet među glasačima. Naprosto, žalosno je da naša opozicija nikako da nauči da mora da se žrtvuje nešto, da bi se nešto više
više dobilo. A to nešto, to je ta sujeta. Nažalost, ja sam jako skeptičan po tom pitanju. Da, kako im ide za sada? Dakle, brojni novinari su postavljali pitanja, pa rekla bih, svim opozicionim liderima u ovim trenucima i svi su isključivi u tome da razgovora sa Aleksandrom Vučićem, odlaska kod Aleksandra Vučića na ove pozive, da toga neće biti. Dakle, bukvalno, taksativno, jedan po jedan. Je li im verujete? Pa moram da im verujem. Dakle, u nekom trenutku morate verovati ljudima u ovakvoj situaciji. Dakle, u pravu su oni koji ne idu. Dakle, u pravu su oni koji ne idu, kao što je Aleksandar Vučić na jednoj konferenciji za štampu rekao ono, kontradikcijo sine qua non. Pa, u stvari, kondicijo sine qua non ima jednog i drugog. Dakle, uslov svih uslova jeste ispunjanje ovih zahteva. Dakle, bez toga nemamo o čemu da razgovaramo. Kada ispuni ove zahteve, onda bi se moglo razgovarati o uslovima izbornim. A čekajte, gospodine Dikiću, ako on rekao neće da ih ispuni? A rekao je, za najmanje jedan je, konkretno za gospodina Gašića, je ponovio 10 puta, to se sigurno neće desiti. Primetili ste reč delimično ispunjeni uslovi. I ova konferencija za štampu je bila možda negde nedorečena, u jednom delu nedopunjena, sem u jednoj stvari, a to je nema prelazne vlade. To je Aleksandar Vučić nekoliko puta napomenuo. Naravno da se uvek ide na to reality, u stvari uvek se ide na relativizaciju. To je jedno infantilno ponašanje. Mi jesmo možda ovakvi, ali ste i vi takvi. Mi jesmo možda lopovi, ali i među vama ima lopova. Vi ste možda nezadovoljni radom RTS-a i ja sam nezadovoljan radom RTS-a. Vi hoćete da mitingujete i ja hoću da mitingujem. I sada imate, hoćete da ukinete reality, evo pa i vi imate svoj reality, pa se relativizuje, dakle, zadruga sa Survivorom. Pa postavlja se pitanje što ste onda ukidali zadrugu ako to nema nikakve veze pa s ovim masakrom. Biće završena pre vremena. Ne, nastaviće se emisije o zadruzi, koliko smo shvatili tokom celog leta. To je jedna inercija. Što je onda objavljena vest da je gospodin Mitrović, na predlog predsjednika ipak ukinuo tu ili završio zadrugu drugu prevremeno. Što je ministar Ružić podnosio ostavku? Ako nema ministarstvo prosvete veze sa ovim masakrom, zašto je sve nedorečeno? Dakle, zašto su ovi zahtevi delimično ispunjeni i što se tiče ministra prosvete i što se tiče ovaj realitija? Zašto ne bi podneo ostavku i ministar unutrašnjih poslova za koga se direktno proziva? On se direktno preziva na odgovornost zbog masakra u Mladenovcu. I dobro, je li onda ovo, gospodine Mrdalj, ključno pitanje? Ako se stvara utisak, pa ja vam samo činim razne usluge, pa i nudim vam izbore, a vi nećete, nudim vam da dođete na sastanke, a vi nećete. Vi hoćete da preuzmete vlast na ulici, jeli to je teza koja vlada. Šta se onda dešava? To je Vučićeva kontraofanziva gde on pokušava da se prikaže kao neko ko je razuman, dok je opozicija nerazumna. Zato ja mislim da je greška što opozicija ne prihvata pregovore sa njim. Mislim da bi trebala da prihvati, ali da uslovi da oni budu uživo prenošeni na RTS-u. I na taj način da se baci ponovo loptica u njegov deo terena. Jer onda on bi morao prvo, kao predsednik, da izađe pred javnost i da izađe pred nekoga koji je predstavnik opozicije i da onda pred javnošću i pred svojim biračima objasni zašto su zahtevi opozicije nerazumni. Zašto je, recimo, Gašić neodgovoran? Zašto je pravosuđe neodgovorno? Nakon svih reformi za sve ove godine koje je Srpska napredna stranka sprovodila, mi imamo ljude koji su prijavljivani, osuđivani, nikad kažnjavani i koji onda počine teško krivično delo. Ko je onda odgovoran za to? Znači, on je predsjednik juče rekao sudstvo je nezavisno i rekao je za sve ove krivične prijave ubice iz Mladenovca. Rekao je pa imamo mi gorih slučajeva, imamo i po 80 krivičnih prijava. Tako je, da, ali tu se onda postavlja pitanje kako je predsjednik i kako je SNS najavljivala reforme pravosuđa. I sve te silne reforme pravosuđa menjali smo ustav da bismo to postigli i opet isto. Dakle, odgovornost vlasti i skupštinske većine za rad pravosudnog sistema ne znači da je to uticaj na pravosuđe. Da, naš pravosudni sistem kao i pravosudni sistemi svih drugih država se reformišu u skladu sa onim što skupština odluči. A skupština je već godinama pod kontrolom SNS i pod kontrolom Aleksandra Vučića. Dakle, on ne može da izbjegne tu odgovornost, ali ja mislim da bi on da izbjegne nešto što liči na TV duel.
i on ne bi želao sad da završi na TV duelu sa nekim iz opozicije. Pa nije se desilo nikada. Nije se desilo za 11 godina. Ali mislim da opozicija sad može da ga pritisne na taj način što će reći, ok, hoćemo pregovore, ali ne iza zatvorenih vrata kao što si uradio sa Đilasom, pa je Đilas izgubio kredibilitet, a ti si ispao kao neki medved koji u svoju pećinu uvukao svoju žrtvu i onda nakon toga medijski je iskasapio. Hoćemo javno pred građanima da se raspravimo ko je za šta odgovoran i šta mora da se menja. Mislim da opozicija treba da iskoristi tu priliku. Da. E sada, bude li se došlo u ovu pat poziciju, a možda je u nekoj meri ta pozicija pat već i sada, šta je pametno za vlast, a šta je pametno za opoziciju? Pa, što se pregovora tiče, evo, ja bih tekst sada opoziciono omiljene estradne ličnosti upotrebi u političke svrhe, a to je da smo mi već imali razgovore i onda dva susreta za dve godine dovoljno su da uništiš mi sve. Dakle, dva puta smo imali razgovore između vlasti i opozicije. Jedan put je bio moderator predsednik Skupštine Ivica Dačić, na drugoj strani su bili moderatori i evropski parlamentarci. Da li se došlo do povoljnih izbornih uslova? Ne. To je razbilo opozicijone jedinstvo i rezultat znamo. Nema razgovora dok se ovi zahtevi ne ispune. Kasnije možemo da razgovaramo o predizbornim uslovima. Znate, mora da postoji jedan period, odnosno to se zove karenca u toksikologiji, jedan period gdje će ti pesticidi kojima je Srbija prskana godinama i godinama izgubiti na svom dejstvu. Mora se pročistiti ova sredina. Da bi se pročistila sredina, mora da se oslobodi RTS, mora da REM ima svoju funkciju i da se taj javni prostor dezinfikuje, da ozdravi i da u tom nekom ambijentu uđemo u predizbornu kampanju gdje neće biti funkcionarske kampanje, gdje će biti normalnog, profesionalnog novinarstva. Moj zahtev je nekad ja da sam u nekoj opozicionoj strukturi. Ja bih rekao normalan RTS i dajte nam nekadašnji B92, odnosno dajte jednoj nerežimskoj televiziji nacionalnu frekvenciju. Divljajte vi po Pinku, divljajte po Happy-u, normalan RTS i nerežimska televizija na nacionalnoj frekvenciji u periodu od 9 do 12 meseci bi bilo dovoljno da se uravnoteži javnost i da normalno... Aleksandar Vučić i Brnabićka su rekli da je razgovor normalni instrument prevazilaženja razlike u demokratskom društvu. Problem je samo što mi nemamo ovde demokratiju i nemamo društvo. Ovde imamo supresiju države nad svim društvenim tokovima. I nad društvom, i nad institucijama, i nad kulturom, nad svim. I u takvoj situaciji jedina je ulica preostala narodu da artikuliše neke svoje političke zahteve. I sad, gospodine Mrdalj, dok pričamo o medijskoj slici kakva nam je danas, ne da nije manje toksična, nego je jeziva. Pre nekoliko minuta je jedan tabloid preneo fotografije ekskurzije dece. Tu je bio i dečak ubica. Na toj fotografiji je i jedna devojčica koja je ubijena. Toj deci su zamagljena lica, ali svejedno. Dakle, to je fotografija koja će danas, 8. juna, naći, i ne fotografija, serija fotografija, naći svoje mesto u jednom od najpopularnijih tabloida. O čemu mi pričamo kada govorimo o poboljšanju medijske scene, kada govorimo o tom snižavanju nasilja u medijima? Da, znači moramo da se suočimo s tim da sloboda govora, medijska scena, sloboda govora znači sloboda da se raspravlja pred građanima kao konačnim sudijom ko je u pravu, ko nije u pravu. I politički sistem, oni su vezani pupčanom vrpcom, da tako kažemo. Znači, kada imamo politički sistem koji je demokratija, ali u okviru tog sistema jedna partija kontroliše dominantno medijski sistem. Mi ćemo ubrzo izgubiti demokratiju. Dakle, kada građani ne mogu da imaju pred očima slobodnu raspravu, oni ne mogu da donose odluke u najboljem svom interesu. Zato mislim da je neophodno da se osvetle obe strane. Dakle, da imamo garanciju slobodne rasprave u medijima, koju ne možemo imati dok se ne osvoji nacionalna frekvencija, bar za jednu televiziju. I ja lično mislim u posljednje vreme insistiram na tome da treba da prestanemo da se zavaravamo i da treba da jedan od centralnih zahteva protesta bude da se podeli RTS-ovi kanali tako da vlast kontroliše RTS 1, a opozicija kontroliše RTS 2. Trenutno imamo situaciju da vlast kontroliše i RTS 1 i RTS 2. Ta kontrola je skrivena serijom izbora gde skupštinska većina bira REM, a REM bira upravni odbor RTS-a koji onda upravlja RTS-om. Znači, skupštinska većina bira kontrolore RTS-a i zato dominira. Mislim da treba da prestanemo da se zavaravamo i da kažemo
kako ova vlast kontroliše RTS, tako sledeća vlast će kontrolisati RTS i ona tamo će kontrolisati RTS. Mislim da to mora da se podeli, da opozicija kontroliše RTS 2, a vlast kontroliše RTS 1. Onda ćemo moći da se nadamo da će u Skupštini i u narodu moći zaista da se raspravljaju ključna pitanja na kvalitetan način. Ovo što sad mi imamo, to nije Skupština. Ovo što sada mi imamo, to je tiranija skupštinske većine. I kada padne jednom Aleksandar Vučić i njegov SNS, to će nam se opet ponoviti. Jer mi nemamo ustavne mehanizme, nemamo dizajn sistema takav da to sprečava. I mislim da je to ključna stvar, naš izborni sistem i naš medijski sistem. Mislim da tu moramo da udarimo na te dve tačke da bismo se mogli nadati da nam se neće ponoviti Aleksandar Vučić i SNS. Da. E sad, ekonomske mere. Šta sa njima? Dakle, ne verujem da iko u ovoj državi spori ili da može argumentovano da spori, da prosvetari i svi oni koji rade sa našom decom zaslužuju povećanje plata, verovatno i ovo malo u odnosu na to šta zaista zaslužuju. Penzije jesu male, svakako uvek jeste dobra vest da penzije budu veće. Ovo sve što je rečeno sinoć je za vas šta? Pa za mene je potkupljivanje naroda. Znači, potkupljivanje naroda, jednostavno, rekao sam, oni sve probleme pokušavaju da reše novce. Dakle, kada pitate... A je li to odgovor, izvinite, ali je li to odgovor na ovo što ovi ljudi traže? Ne. Dakle, ja nisam videla da je neko izašao na ulice i tražio veće plate. Do 2023. godine možda ste mogli neku dimnu zavesu novcem da napravite. I u vezi Kosova, i u vezi politike, regionalne politike, u vezi zapošljavanja, u vezi nekih drugih društvenih problema. Ovaj rečnik koji smo videli juče, narod na ulici ne razume. Mi jednostavno pričamo drugim rečnikom, drugim jezikom. Niko na ulicu nije izašao zato što ima malu platu. Ovde je u pitanju egzistencija, ovde je u pitanju bezbednost, ovde je u pitanju nasilje. Dakle, vi možete da imate platu od 1000 evra, ili 2000 evra, ali ako ste nesigurni da pošaljete dete u vrtić, ako ste nesigurni da pošaljete dete u školu, šta će vam... Novac je besmislen. Novac je besmislen. Tako da i ova konferencija zapravo bila besmislena. Za narod koji je na ulici, za neke ljude, naravno da je ta pomoć dobrodošla i naravno da je to važna politička poruka. Ali predsednik i dalje, dakle, on je upotrebio jednu reč, mi ove proteste tolerišemo. Za razliku od nekih zapadnih država koji upotrebljavaju represivne mere. Ja mislim da on je prvo ove proteste hteo da ignoriše. Kada nije mogao da ignoriše, on se pretvara da ih toleriše, a on treba ove proteste da razume. Ali on nije takvog mentalnog i, hajde da kažem, psihofizičkog kapaciteta da on razume neistomišljenika. On hoće ne samo da ga... On želi da ga zapravo poništi. On želi zapravo da ga nema. On želi zapravo monolitnu Srbiju koja sluša samo njega, da je on centar odlučivanja i svako ko se protivi njegovim idejama, on ne prizna nikakve disonantne tonove. Svaki disonantni ton je za njega neprijateljski i ugrožavajući. Tako da on shvata, tako da on misli da svakog njegovog protivnika pod jedan ili može da potkupi, ili može da zastraši, ili može da ga prevede na drugu stranu. Zbog čega? Zato što je on konvertit i on smatra čitavu političku scenu, a to je možda i u pravu, da su svi zapravo konvertiti. Đilas je napustio Demokratsku stranku, Vuk Jeremić je napustio Demokratsku stranku, Boško Obradović je pravio pokret pa je napravio stranku, dakle izdao je zakletvu na Hilandaru. Ko je to? Milica Zavetnica i njen muž su bili u radikalima. To je sada novi narativ koje je sad DSS je napravio novi DSS. I sada on ne govori o konvertitima na političkoj sceni, nego ceo narod želi da pretvori u konvertitstvo, jer ako ste videli narativ na njegovim televizijama, jeste da je 5. oktobarska revolucija zapravo bila greška celog naroda. I vi ste pogrešili. Nisam samo ja pogrešio što nisam shvatio pad Berlinskog zida i što sam sledio Šešelja kao nekog mesiju. Pa i vi ste imali svoje pogrešne mesije, svi ste vi pogrešili 5. oktobra, pa i ja sam grešio. Hajmo mi svi grešnici sada da se skupimo i da radimo za našu novu i jaku Srbiju. E, dobro, on to... Mogu samo da dodam. Možete i da malo zaključimo ovaj novac već. Ovaj novac koji on daje, to mi podsjeća na ono podizanje novca za porodilje. Dakle, zamislimo mi sad
žena koja se porodi dobije novac kao nagradu za pomoć državnu za bebu i slično, a onda kada s tom bebom izađe u šetnju, ona ne može da prođe trotoarom zato što su bahato parkirali na trotoar, a njih niko ne kažnjava. Ona ne može da se šeta parkom zato što ljudi idu bez povodca sa psima koji jurcaju okolo, čak i opasnim psima, koje niko ne kažnjava. Ljudi prave buku uveče. A ona ne može ništa. Ajde, da, ali hoću da kažem, novcem se ne rešavaju sistemska pitanja. U tom kontekstu, pokušao, i samo da završimo, u tom smislu, što očekujete sutra? Kakav odgovor naroda na ovo što je ponuđeno sinoć očekujete sutra? Pa plašim se da će biti protesta i dalje, da će ti protesti nastaviti da jačaju, a da će onda krenuti pad jer opozicija neće uspeti da kanališe te proteste na takav način da se vlast pritisne na popuštanje. Uh-huh. I toga se plašim. Da. Šta vi mislite? Moramo ja da se radujem što će biti protesta i jedini način... Drago mi je da bude protesta nego da se kanališe na pravo. Ja ću upotrebiti taj glagol. Ja se radujem što će biti protesta jer to dokazuje da ovo društvo nije umrlo. Dakle, da ovo društvo makar u nekim katakombama živi i da mi u predpolitičkom ili u predhrišćansko vreme možemo da organizujemo ovako nešto kao društvo. Ne kao politički pokret, ni kao stranka, već kao društvo. I jedini zadatak tih ljudi na ulici jeste da sutra povedu još jednog građanina i da se njim prošetaju sutra u 6. Mnogo hvala što ste bili naši gosti. Hvala vam. Najlepše hvala što ste bili među nama, a u nastavku slede ove teme. Vidjet ćete gde možete da kupite sveže mleko na flašu. Ali zašto u Ponikvama nema vode? Zajedno među nama biće Katarina Žutić. Sad, malo nas je šta u poslednje vreme tako prijatno iznenadilo, poput vesti da su srpski programeri napravili potpuno besplatnu platformu sa mapom domaćih proizvođača mleka koje oni prodaju na flašu. Na adresi mlekomap.com možete da pronađete najbliže gazdinstvo i da poručite domaće sveže mleko, ali možete i da preporučite mlekare da se oni nađu na ovoj mapi. Sada, kako je izgledao put od ideje do realizacije, šta je bio osnovni motiv da pokrenu Mleko Map, to će nam reći jedan od realizatora ove ideje, programer Miloš Jovanov. Miloše, dobar dan i najpre stvarno svaka vam čast na ovom što ste napravili. I nekako nama se naročito svidelo ono što ste napisali kada kažete osmišljeno, napravljeno i hostovano s ljubavlju od radnika tehnologije za radnike poljoprivrede. Pa nam kažete otkud ideja? Šta vas je motivisalo da napravite ovu mapu? Dobar dan, hvala na prilici na gostovanju. Pa suštinski mi smo, i Aleksandar i ja, mi se ne poznajemo. Mi smo poznali na internetu, na LinkedInu, na socijalnoj mreži, gde sam primetio da je on već suštinski radio ovo što mi radimo sad sa mapama, samo da kažem možda u nekom manjem obimu. Odnosno, delio je postove iz raznih socijalnih grupa sa raznih socijalnih mreža. Skupi na jednom mestu, pa podeli na drugom i tako stalno. I primetio sam da jednostavno to ima neki odziv, da kažem tako. I pored toga što je jako lepa stvar da neko radi u svoje slobodno vreme. I bukvalno smo se tako nekako iskontali da probamo da napravimo nešto, da probamo da centralizujemo neko mesto gde bi ta neka ponuda mogla da bude, da se nađe na jednom mestu i onda nekako da promovišemo to centralno mesto. Gdje bi opet možda bilo lakše da bude sva ta ponuda koja je suštinski, da kažem, razbacana po tim grupama, a opet problem toga je što neko od nas gleda samo jednu socijalnu mrežu, neko sve, neko ne gleda ni jednu, i onda je možda nekako zgodnije, zvučilo nam je, da kažem, zgodnije da napravimo neki sajt, gde, odnosno platformu jednu, gde bi na jedno mesto mogli da skupimo to sve. Kažite vi nama, kažite nam samo da kažemo, dakle, kako proizvođači mleka mogu da se prijave? Kakvu kontrolu oni prolaze? To verujem da zanima sve one koji su zainteresovani da kupe mleko ili da se informišu preko vaše mape gde mogu da kupe mleko. Da. Pa, trenutno mi nemamo nikakve, da kažem, provere kao takve gazdinstva. Znači, to je jako bitno napomenuti da sve informacije koje dođu do nas, mi ih samo zakačimo na mapu. I nemamo, ne možemo da dajemo trenutno nikakve garancije niti o tačnosti podataka, niti o kvalitetu, niti o tako nekim stvarima. Jer smo nekako se trudili da olakšamo samu prijavu u gazdinstvima.
Tako da postoji nekoliko načina kako gazdinstva mogu da se prijave na mapu. Jedan je, da kažem, glavni bi bio preko sajta. Postoji formular za prijavu gazdinstva. I tu smo se trudili da olakšamo maksimalno koliko je moguće. Znači, potrebni su samo neki minimalni podaci, kontakt telefon, neka približna adresa i šta se prodaje od proizvoda. Mnogo hvala na ovom javljanju i hvala vam najljepše na tome evo što ste uradili nešto zaista lepo. Ja bih rekla divan primer i ljudskosti i empatije. Hvala mnogo. Da kažemo još jednom, dakle, mlekomap.com adresa za sve vas koji biste volili sveže mleko. Programer Miloš Jovanov je bio naš gost. A oko 400 domaćinstava, ponikava, stapara, dela, bioske i volujica na teritoriji grada Užica već desetak dana nemaju vodu. To je zbog kvara pumpi na seoskom vodovodu. Voda se dostavlja cisternama iz grada, a prema tvrdnjama nadležnih čekaju se nove pumpe koje će biti ugrađene kako bi se uspostavilo normalno vodosnabdevanje. Ovo je slika ponikava, bioske i stapara prethodnih dana u koje voda stiže cisternama. Dešavalo se i ranije da nestane na dan ili dva, ali nikada ovako dugo i nikada u ovom periodu. Snalazimo se, ko ima bunar, on preko bunara, bunarske vode, ali mnogi nemaju to i onda imaju javna česma, jedna tamo odakle sam ja, malo sam dalje tu. Drugo ništa nemamo, cisterna nemoguće da priđe. Da nosimo nekih 2-3 kilometra u kantama sa cisterne koja bi došla dokle može da dođe. Reč je o vodovodu koji je koristila vojska kada je bila na Ponikvama, a održava ga režijski odbor. Svi koji su tada priključeni na njega znaju da je reč o tehničkoj vodi. Trenutno sad, mi smo radili analizu 26.5. Voda je bila za piće na izvorištu i na Slavini. Je bila za piće, međutim problem je kad padnu jake kiše, otapanje snega, dođe do zamućenja izvora. Kubik vode je 50 dinara. Naplatu potrošnje i povremeno horisanje vrši režijski odbor, jer vodovod nije u nadležnosti gradskog vodovoda, u kojem ističu da se do sada nikada nije desilo da se pokvare obe pumpe u isto vreme. Ceo taj sistem je izuzetno opterećen i komplikovan iz prostog razloga što je vojni sistem i rađen je bukvalno sa jednim prepumpavanjem. Znači, sa izvorišta do rezervoara ima visinska razlika preko 230 metara, što opterećuje pumpe preko 32 bara pritiska su pumpe opterećene. Samim tim i mnogo su izloženije kvarovima i što je najgore, takvih pumpi nema u slobodnoj prodaji. U gradskoj upravi nam je rečeno da su obe pumpe naručene iz Nemačke. Jedna bi trebalo da stigne do kraja sedmice, a druga tek za 35 dana. Pre dve godine, kada su u ovoj istoj vodi pronađene fekalne i bakterija Escherichia coli, rečeno je da, prema odluci vlade, svi seoski vodovodi do ove godine treba da budu dati na upravljanje lokalnim javnim preduzećima koja se bave održavanjem vodovoda. Najnovija informacija je da se to može uraditi samo ukoliko je određeni vodovod tehnički ispravan, što ovde nije slučaj. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Ponikve.